prijatelji. Pošto je koliko govornika, kada je vreme na izmaku ili pažnja je smanjena, bili smo u prilici da čujemo jedno bogatstvo idejnosti u problemima u kojima se celo društvo nalazi, da puno toga naučimo, a nije bilo obraćanja iz koga ništa nismo čuli ili ništa nismo saznali. Tu prazninu treba ja da popunim. Ja nisam kompetentan za ovu oblast, menjao sam zanimanje, ja sam metalurški tehničar i magistar ekonomije, tako da činjenica se nisam pripremao za obraćanje, ne smeta, jer i bez toga ne bi imao šta pametno da kažem. Ja sam grešnik, ne onaj koji je poslužio Dobrici Ćosiću za roman, nego do svoje 25. godine, znači do 72. nisam pravio razliku između srpskog i hrvatskog pisma. Onda sam otišao u vojsku, postao sam posle obuke četnik pisar i moj drugar, časni Svetislav Spasić, profesor srpskog jezika, diplomirao svetsku književnost, dobio je 7 dana zatvora zato što je dnevnu zapovest napisao na srpskom pismu, odnosno ćirilicu. I još je zatvor izdržao nakon isteka vojnog roka, tako dalje. To normalno probudi bunt u nekome, ja spadam u te, pa sam posle izvesnog vremena ja napisao, mada su valjda vidi da je to preterano, pa su me samo smenili i postavili na stražu, a u zatvoru nisam bio. To je bilo vreme pisma druga Tita izvršnog biroa, znači u leto 72. godine, posle koga je počela borba protiv velikosrpskog nacionalizma. To se ogledalo ovako. U Boru, ispratio sam, kada sam pošao u vojsku, ostaje hotel Srbije sa ćiriličnom firmom, kada sam se vratio, bila je latinična Evropa. Tragikomičan je slučaj u Rgotini, tamo je postojao rudnik kvartnog peska, Srbokvart Rgotina, ćirilična firma. Izašlo je pismo druga Tita, treba nešto raditi, da budete na liniji, onda je partijski sekretar i direktor zakazali su sastanak petorici najodgovornijih u 12 sati noću, tako dalje, a već ima neku tablu pripremljenu. Pošto je bilo prolaznika na ulici, oni su odložili sastanak da je rano, još uvijek izlaze ljudi iz kafane, pa su održali u 2 sata noću, umeđu vremenu počela pada kiša. Zamenile su firmu rudnika kvartskog peska Srbokvart latiničnom kvarc. Normalno to je bilo privremeno rešenje, da se narod navikne, a posle toga je ospanulo velika sa svetećim slojima kvarc Rgotina. Tako, uzem budi rečeno ono što vi znate svi, časni i stvaralac sistema rodnih kuća Beograd, časni Čeda Jelinić, je nastradao između ostalog u vremenu čišćenja srpskih kadrova zbog toga što je izvozio ćirilicu. On je napravio logo robnih kuća i to mu nije oprošteno jer je jedan broj kadrova, između ostalih jedan je bio iz Bora, stao u odbranu Prvoslava Rakovića zato što je stvorio crvenu zastavu, zašto i onda strada. Oni su rekli, sa vrha rečeno, o svima može da se diskutuje, samo u izvezniku ćirilice ne može. Tako dalje. Hoću da kažem, to je malo istorijata, a svaki od vas će imati takvih puno toga. Mislim da treba, pored ovoga što udruženje radi, da i svi damo neposredan doprinos u tom nemirenju s ovim stanjem. Kako to izgleda? Ne mislim da sam pogodan za primjer, ali ja sam vratio Telekomu račun, napisao sam sa vrednostnim pismom da bi se evidentirao tamo, da mi pošalju ćirilicu. Normalno ne preporučujem kargadžijski pristup, pa da mi trpimo teškoće i ukinu veze, ja sam napisao drugu uplatnicu pa sam poplatio i tako dalje, ali ako bi to mi masovnije radili, verujem da bi imalo odjeka. Kada sam napunio 65 godina, a imam i toliko, mada mlađe izgledam hrvatno, trebala je vozačka dozvola da se produži, ja sam u stupu tamo napisao pismo, pored one obavezne dokumentacije. Oni kažu šta je to, pa da mi napišete vozačku dozvolu na ćirilično pismo. On meni to nije teo da primi, otišao sam u protokol, rekao sam, ja imam malu penziju, mislim to normalno nije tačno, ako hoćete da primite, da ne šalju ovo preko pošte.
Oni su mu uputili tamo da vodi, pa imali su mi, pisali su ministarstvu, prekucavali se i tako dalje. Ja sam postao prvi vlasnik u Timotskoj krajini ćirilične vozačke dozvole. Bravo. Ja sam došao u autobusom, ali toliko što ne pojavljaju mogu da to kažem. Na tome, mislim da tu neposlušnost, nemiranje svojim stanjem moramo da iskažemo na način koji za nas nije bolan, ne očekuje se nekog u 70 godina da bude revolucionar i tako dalje, ali na način, recimo to, vratite Telekom račun, vratite ga, košta će vas radimo malo i tako dalje, možda ćemo nešto probuditi. Znate, klima je krajnje nepovoljna. Zašto? Pa vi vidite gde se gospodar Srbije pojavio, bilo na aerodromu, ne znam, ja tamo neki putnik i jubilarni, svuda je latinica. Dođete na autobusku stanicu, tamo kaže slavimo Beograd. Ne slavimo mi Beograd, oni slave Gajevu latinicu, jer grad se ne slavi, može grad ima slavu, a ne može slava da ima grad. Mislim, i tako da je stanicu obrnute i tako dalje. I na kraju, pošto sam ja vremenina izmekla, pošto sam ja i aforističar, izdao sam i neke knjige, a bi, pošto je na udaru ne samo pismo, to je jedan delić naše kulture, kao što je skup sazvan pod nazivom Razdaranje srpske kulture, ono znači i razdaranje porodice, naše tradicije, pa bi pročitao jedan svoj aforizam koji je do sada najrazio na dobar prijem. A on kaže, Beograđanin, strastveni evropejac, sinu, nema posla, najbolje da se ti udaš za mene i naslediš penziju. Hvala.